Pričam, dobrodošli. Govorit ću prvo o medijima u Srbiji za nešto više od dve nedelje. Mediji bi trebalo da dostave predlog medijski... Sve bi trebalo privatizovati i sve je dobro da bude... I govorit ćemo i dalje o politici. Za par minuta sa nam u studiju bit će i Mlađan Dinkić. Sada moramo o sportu. Znate da još nekoliko dana i znači se rad. Vidjet ćemo se. Hvala vam na gostovanje. I oni najbučniji u našem studiju ovoga jutra, kad se spoje Tijana i grupa Kal, vidjet ćete... To je tako. Kralj Aleksandra, nisu poznati drugi detalji. Žao nam je što sa ovakvom informacijom opraštamo od vas u nadi da se ovakve stvari više neće dešavati. Mi vas pozdravljamo u ime cijele ekipe, želimo sve najbolje danas. Prijetan dan, doviđenja.